Pobedio je dosadašnjeg predsednika Srbije Borisa Tadića. Ono što jeste obeležilo ovaj izborni dan, to je izuzetno niska izlaznost, dakle svega 46,3% birača je glasalo i to je najmanja izlaznost na izborima u Srbiji od 2004. godine. Dakle, sa ovim konačnim procenama i bez glasova sa Kosova i Metohije, koji nisu stigli jer CES i tamo nije imao posmatrače, definitivno je da je Tomislav Nikolić novi predsednik Srbije. Hvala ti, Emina. Veliko iznenađenje i za analitičare, ali i u demokratskoj stranci iznenađenje. Tamo se nalazi Petar Gajić. Petre? Zvezdano, ovde nikakvog objavljivanja podataka gotovo da nije ni bilo čitave večeri. Dugo su se čekali rezultati, a onda kada je Tomislav Nikolić održao konferenciju za novinare i kada je proglasio pobedu 15 minuta kasnije, pred novinare je izašao njegov protivnik Boris Tadić i čestitao mu i poželeo mu sve najgore, sve najbolje, oprostite, u narednih 5 godina. Dakle, to bi bilo sve iz štaba Demokratske stranke ove večeri.